oglasila se iz Crne Gore. Bivša zadrugarka Maja Marinković oglasila se nakon navode da je ostala bez novca i da ima problema sa silikonima, kao i novi dečko. Da sa njenim grudima nešto nije u redu potvrdio njen otac Stake Marinković, ipak Marinkovićeva tvrdi da je sve u redu i da uživa u životu. Šta ja sve neću čuti u sebi? Čas sam bankrotirala, čas imam problem sa silikonima, čas novi dečko. Svašta, dragi moji, samo da vas obavestim da ništa od toga nije istina i da trenutno uživam u životu, kao što se može videti. Šaljem vam tople pozdrave iz Budve, poručila je ona. Inače, njen bivši partner Marko Njušević Janjuš je danas stigao u Crnu Goru sa ćerkom Krunom i planira da boravi u Budvi, baš tamo gde je i Maja. Da li ovo Maja nešto prikriva ili zaista ima horor u životu, pokazat će vreme.